Da li je oprema bitna da budete bolji gamer? Naravno da jeste, nećemo da se lažemo, naravno da je bitna. Zato smo Šviga i ja tu danas da radimo jedan fenomenalan challenge. U jednom od prošlih videa pokazao sam vam kompletnu gaming opremu za svega 20 evra. Tako da ćemo Šviga i ja danas testirati apsolutno tu opremu u kanteru. I gledam ovaj miš, mnogo mi je velik za ruku, ja ne znam kako ću ovo. Brate, meni je nestao Supreme! Koliko mi zapravo ne igramo kanter noć. Da, ni ja nemam ništa, apsolutno nemam ni jedan. Jedini rank. Nijem. I sada ćemo Šviga i ja morati sa potpuno novom opremom da dobijemo svoj novi rank. Ovo neće biti dobro, Šmigo. Pa ne mora nikada znači, mi smo dobri igrači. Kad pogledam malo tebe, zbog toga se i plašim. Aha, dobro, Noki. Ja ću prvo da proverim kakva si ti zapravo u kanteru, da se razumemo. Nećeš valjda da igramo jedan na jedan. Šmigo, mislim da će ova mapa baš da ti se svidi. I ovo je kao tebi dobra mapa. Pa ugasi warm up, nemoj me nervirati. Moraš da se zagreješ, ja znam tebe. Ugasi warm up! U ovoj vezi mora bude po ženskima. Ugašaj se. Jeste sad! Inače, meni miš odgovara što se tiče veličine. Meni ne, meni je prevelik. Brate, Šmigo, a ja mislim zato što je tvoja glava dosta veća od moje. Jeste, zbog toga je sigurno. Sad kao dao dve glave, promangupirao se. Tri, dobro. A četiri? Ne želim da igram na ovoj mapi, Novki. Promijeni mapu. Da promijenimo mapu? Možda ipak do mape. Izvini, eto, pustit ću te. Bravo, pustit ću te sad ima da izgubijem. Ej, ljudi, je meni to Šmigička rekla pustit ću te? Pa ona ljudi ne zna, ona ne zna sa kime se kaže. Goda, nisi trebala to da kažem, znam. Si mala i u igrici, pa mora se popreti. Ne mogu, bravo, da mi sprej. Morate da vidite ljudi veličinu moje podloge. Znači, a morate, stvarno morate. Jedini problem nam je podloga. Pogledajte. Premala je. Premala je, a i ona i ja koristimo najmanji mogući sensitivity i DPI. I onda, za ljude koji koriste niske sensitivity je, ovo će biti... Uj! Ne! Što si mi se prišuljala tu? Ja ne znam da igram stvarno. Ooooo, teo sam da testiram koliko si precizna. S obzirom da je bilo i stotog puta nisam precizna. Ja ne umem da sprejem s ovim mišem, znači ja ne znam šta radim. Ovo nije sprej, ovo je kanta, brad. Nemoj AWP, alo! Neću, ajde. To je anti sarađivanje, ne razumem. Šta ti više igraš? Ovde MP ili Kalaš? Mi imamo mutanog igrača, samo da i da li imam full novi profil. Ja sam mislio da je cheater, brate, taman da ne se izvuče iz ovog problema. Pored mene žive ti hoćeš cheatera u timu. Pa, brate, šta ja treba da se oslanjam na tebe? Pa ne oslanjam se na tebe ni za ručak, brate, ne u igrici. Ništa, imamo jednog AFK. Pa to je taj mutan, eto, i ti kažeš cheater, brate, ja sam ti rekao da je to neka baraba 100%. Ne. O, leđa je. Ma jeste sad, bravo, Lemzi. Gledajte vi, kako izgleda ko Šmige oprema. Zato što mora moja slušalica, ali šta se radi? Nema slušalice uz ovaj paket, tako da je morala da uzme svoje. Ej bre, pa meni počinje game. Pa ajde, idi, a ne, šta radiš ovde? Jesmo forcali? Pa ja jesam, ali čini mi se da lik protivnički ima cheat. Aha, znači mi bukvalno igramo challenge i imamo cheatera protiv nas, ovo je odlično. Ovaj Lems, full novi profil ima i... Da, ima lik game. Jel moguće ovo? Pa mi trebamo da testiramo opremu u Minecraftu. Pa šta ti radiš tu gore? Kako smo ti i ja dobri igrači. Proveri da tu nije levo ili da... To... Dobri refleksi s tim mišem. A nezgodno mi je zato što je mnogo brži nego moj. Okej. Bravo bre! Novke, vreme! Jo, ja nisam video, brate, ja vreme uopšte nisam gledao. Sreće, čuti. Najs! Ej, baci mi kalaš, niko nije pitao. Ti si Šmigo veliki potrošač. Pa meni, ja se naviknu na opet. A ne mogu, brate, ne mogu, ne znaš šta radimo, gledaj. Pa lik čituje, lik, brate, enčuga, znači ko kuća, brate. Vidi ovo. Oj, ovaj ljubičasti mi deluje kao da testira novo opet. Ne, nisam nastavio da pucam, jednom sam ga samo pogodio. Gde? Forklift, brate. Nice, thank you.
Ne mogu, burazi, idem sa skautom, nemam para, nemam ruke, nemam ništa. Ajde mi, Nokia, što smo stvarno izgubljeni. Ovi naši su jedan kroz jedan izgubljeni. A ja ne znam kako nam je našao ovakve saigrače, brate. Moguće, ti i ja smo bili Supreme pre nego što smo izgubili ranku. To znači da smo toliko loši, brate. Vidi ovo. Brate, dobit ću srčani udar, brate. Strašno, buraz. Gledaj, gledaj! Pa kakav je ovo game, gold, nova game? Obavezno u komentarima pišite koji su rankovi. Minimizovao mi se kantr. Ajde, vraćaj se, vraćaj se. A ne mogu tu da si, zjadam tu se. Tu si, šeta lik ispred tebe, vrati se u game. Čekaj, ne vidim ništa još, evo ga, tek sad. Ne mogu, minimizujem kantr zato što mi je upaljen ovaj i Windows. Mene sramota bilo, bar ne sam uzela jedan kill. Za malo, bravo. Ne mogu, ne, uopšte ne osjećam miša, brate. Naše su random, buraz. Okej, ajmo da su randomo. E, samo ću vam reći, ja imam 100% headshot percent, tako da... Od koliko killova? 3? 1, ja mislim. Imao si 2 nove. Evo je moja omiljena mapa Miraž. Gledaj sad kako se carry ovde. Jao. Želim doživjeti to kako mi šmiga nosi, onako. Mislim, ne u tom smislu, hoću kažem da... Kao kanteru, razumete? Rush B, guys. Kako se kaže da mu ne radi mikrofon? Orange, your microphone is not working. Pa sad kaže? Pa jeste! Kitchen. O, ja nisam plantala. Pao je. O! Ne mogu da pucam! Alo, evo šta ga. Šta se ovo dešava, ljudi? Ja uzimam killove. Ako uspem sa potpuno novom opremom da pobedim game, onda znate koliko je sati. Ajde vidite, be, ja ću da se prišunjam preko mida. Ajde, smoke kitchen. Ti samo kitchen i možda smokaš. Ajde, tišina. Guys, where are you? Okay, yellow, don't be angry. Jao. Ajde. Dobre, šmigo. Na šta? Ajde, pokaži zube, šmigo. 1-5 klač. Ma de mogu, znači drhtim. E mi drhti ruka, e mi drhti želudac. Eto ti ga leđa. Ja sam forsao, ja imam $0. A, roštilj. Ode mi podloga sa stola. Jedan je gotov. Drugi je gotov, šmigo. Ajmo, idem ja na trećeg. Novkina, leto si mi... Jesam ja bio taj treći. Izvini, Novkina, leto si mi, ja htjela da ispalim rafal na sajt. Kad ne znate šta da radite, kupite P90. A kao da igramo face, znači ozbilji se, smokeovi. Loš smoke. Ali kako se nisi pojavio kada sam gledao? Bravo. Je rekao? Bravo. Šta Ander Palaz ima, stvarno? Šta Lupendra? Ima, Lusana. Ubio ga. Lupendra. Da ti si samo dobra za planting, vrate. Aaaa, minimizovala sam opet! Opet si minimizovala. A džabe, vrate, džabe! Be careful, you have this. Ne možeš sa te strane da ideš, idi kroz smoke. O, sreća. Jao, sreća te ovaj vireo ceo iz smoka. Sreća. Voj stari, nice. Gde si imao? Evo ga, na B sajtu, 30 sam dao ovih. Tripoli. To je to? Jungle, guys. Jungle. Ajde, izleti. Bravo, šmigo! Znao sam da treba da imam poverenje u tebe, da vidim. Pa ti nas keruješ, to i da doživim. Poljubi me. Ne moraš. I stvarno nećeš. Šajnice. Evo ga, rašuj me. All pushing ramp. Čuti. Pa je taj što je bio lovo. Čekaj, moram da im bacim neki molid iz gorovi. Jeste, sve si sad ti u... Čini mi skod ima jedan. Kako se krećem, glupo. E! Znaš ti šta sam ja sada video? Šta? Lik je pogledao lika, vratio se nazad i pustio svog deka trči ka njemu u ljubavi. Ne razumem, ali dobro. Neće tu i ostati bukva. Evo, meni je 11 HP ima. Ma ne znam šta su uradili, brate, ja imam 11 HP. Ne vidim ništa. Konačno ja nešto da uradim pametno. Ajde, Novke, mi idemo short polako. Brate, mili! Gde si u epsu, što ne pikuješ? Izvini, Novke.
Za Capless Web su ubio lika, flashao i neće. Ne, kamperi, neće dođu ni sa leđa nigde. Ovo je naš, ima nula frogova. A ja sa što mangupiram, isti smo i mi bili proštigi. Short. A nije short. Nemoj da flashate! One more backside, nice. Nice. Tada ispikamo. One more. Ne znam da pucam, znaš koliko teško pucam. A bitno smo uzeli rundu. Yellow, don't worry. You are good player. Strong mental, my friend. Yeah, just believe in yourself. Ali ne, meni žao lik ima nula fragova. Oh, mid. Odošli be. Ne, bomb iz ramp. Okay. Minimizovala sam! Ne znam šta. Znaš koju glavu sam dao, A daj u PM, znači minimizovanje sve. A sad će tvoj dečko da umre isto kao i ti. Moja ruka je mala i stane na cijelu tastaturu, tako imam problema i sa svojom tastaturom. Vita u žaljenje, ajde, naj. Šta znači vita u, šanj se. Stvarno ne znam, šanj se. Ja bi jedan je dobio glavu na midu. Jao, 1:66 na midu. Ticej. Ne mogu, gledam konektor kao da je to jedini call-out koji treba da gledam. 3-3 su, ajde, jedan je jako low. Nice. One is low. Yellow. To. I posljednji low. Pa vrati se nazad. Let's go, kiki. Žuti, ajmo, žuti. Imamo nadu u tebe, tako žuti. Nice. Yellow, man. You are the best player. Yellow, marry me. I am a girl. No. I'm boyfriend. Thank you, guy. Dao sam glavu. Ima... Gdje je posljednji? Nije, rem. To je to, nemam ruke! Tu je levo novke, okay, ja mislim. To! Nemam ruke. Ramp one, I think. Tu middle, two short, one very low. Jo, dao sam glavu jednom i iznenadili. Šta je ovo? Ajde. Bravo, majstore. Pao je taj middle. Je gledao ovaj naš bije? Da. Nemo ovaj vremena. Pa tebi je plan to noći, tebi. Pa nije se video, on je došao iz CTA negde. Site, I don't know, maybe ninja. Ko da ja znam delik, MVP. Sad im pokažem 5-7 skill. Šta radiš u palati, samo se kempaju bre. Pazi mid, noki. Bravo, bre! Ne, nisam stigao da pobegnem, da im umaknem, brate. Jedan je bio u palati, gdje je taj lik? Evo ga meni u gaćama. Zanimljivo. Aj, žuti mi deluje kao da i on snima neki video. Da, koji video snima? Danas igramo bez ruku. Foran, the rest will probably just eco rush ramp, right, guys? Ništa nisam razumela. Nice! Ajde, kempa se te spawn! Ovo nema nigde. One camping te spawn. Ne, evo, ja reloadam lik, two apps, one very low. Konektor. Ne, taj sad zavukao tu levo i nikad neće izaći. Ne, samo koleno će svoje da izbacuje. Vrate, jednu rundu samo da smo uzeli, bar nerešeno da bude. Pa pazi, možemo da uzmemo sljedeću. Uplaši me, vrate, lik. I meni isto, a čula sam ga, znam da sam ga čula kako je skočio. Evo i B. BBB, I think. Je bomba tamo? Ne mogu da ih ubijem, da. Svi su tamo. A daj, brate, koliko sam prodao rundu. Mora da se izraši, ne vredi. Ne mogu. Ma ne, o, jeste sada, da, bravo. Kupit ću scout, barem da hitam. Odo mid. Su fleševi ja. A, da. Evo, dao sam glavu jedno. Ubio me, lik. I palat? Ne vidim! Pa zato što flasheve bacaju. To je to. To je to, imate rundu. Baci granatu žuti, tako je za... Znači granata ikada. Evo, svega mi nikada nisam vidio bolju granu. Wuhuu! Koji ćemo rag da dobijemo, Švigo, sada? Supreme!
Si stvarno dobila Supreme? Da! Čekaj, a šta, pa reci mi šta si dobio, ja ne vidim. Legendary Eagle Master, brate. A, zna se koji je bio bolji.